5. I onda malo si vozi. Ide kod mene se spira, da probavu gume. Ja kurac sad ide spira. Šta ima BMW? A ne čuje se kurac. Snimaj tu tablet, Čekaj da snimam u mašinu. Kurvi. Ne znam gdje je neka mašina. Snimaj tu mašinu. Šumajer. Evo ajde po vami. Njegov može bolje stane nizbrd onom šlajfak i šuntom. Šta digove šiške? Šta podigove šiške? Ovdje treba sad misturira pri žiči. Zašto? A? Zašto? Čekaj, gdje mi ti snimam film? Čekaj, snimaj ga. Snimaj ga. Ej, aj turni ga. Sve svetlo.